Kogod da je jebem ga usta. Ajde se mi. Ne, a mi ćemo zbog glavu. Ajde, sedi mi. Neću, neću tu nije. Ajde tamo. Što je tu? Ide. Toko, Marija. Ne, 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 da se ove dvije nije. Pitaj im, pitaj li ne znam koja je. Pitaj im. Ana Garan, pitaj im ovo ima. Zorana, je li imaš menstruaciju sad? Ne. Ajde, da idemo. Ovdje.